Ничего, тешка надо, да? Dore ću sutra kad ustanem da jedeš. Šta ćeš, šta ćeš da jedeš? Pa bilo šta, brate. Prvo ću ti ja ili tikvice ću da pre nešto ću da pravim. Pa nešto, ali neki ručak dobar da bude. Tikvice pohovane ću da napravim. Ma da dolazi će ti tu da te lobiraju za vođu, da ih staviš i ostalo, to sigurno. Sad će Valentina plaći. O, Bože. Brate, znaš kakve sam neki osjećaj imao da ideš? Znaš kada ostaviš da ideš, brate? Još ja kažem njemu, brate, veri mi, brate, sutra idem na pumpu, pivo uzimam, ovi me čekaju. Bedak, baš bedak. Brate, realno. Jebim ti, mate, jebim. Jebi ga, brate. Nije realno, ali nije, stvarno nije realno. Nije, znaš šta je, njega ne vidi, on za stolom ustane, dvije, tri, kažeš, ne može tako. Šta Boki ti kaže, ovdje ti kažu. Šta Boki, Boki je ovdje zato što ga sprdaju Zola i Filip. S Bokijem, znaš šta mi radimo s Bokijem, cirkus napolje, on je virala napolje. Tebe ima 15 ljudi. Što se smrza ko kurac? Ima 15 ljudi što treba da izađe prije njega. Jebem ti, mater ti, jebem. Ajde, idemo kad izađe. Ma vidimo se, kurac. Naravno, svi idemo. Nego mi sad zvao tebra, sad lijepo vrijeme. Mogu stiži. To moja bolje mogu što je ušao u zadru. Jes. Ajde, ajde. Ulećeš da bi više. Ja isto, ja isto. Ao, jebem. Miljane, kuri. Ide prvo Janjuš, pošto ide kod... Kume, odo kući! A idem ja! Daj bre, brate, ti ste normalni. Jebote, cu... Pa imao ni u opcije, evo, pitanje. Nimi, da se lo... Ma vidimo se. Kasno se ušao, malo si tu. Pa, normalno. Nije najmanj. Brate, ovo je sasvim dobro za prvi put. Koliko nas ima? Ja sam osim. Ajde, vaš. Ajde, slavno. Priče ko za Moro! E, Roki! Ako neće ona da bude vođa. Jebote, da čoveka ispoštujemo za vas.